Za manje od mesec dana Kragujevac će biti domaćin još jednog Arsenal Festa. Ove godine nastupit će rekordan broj učesnika iz inostranstva, a rekord će biti postavljen i u broju bendova i DJ-eva koji će nastupiti u Kragujevačkom Kneževom Arsenalu. Tokom nekoliko festivalskih dana organizatori obećavaju spektakl i moje gošći danas će biti jako teško da pobroji sve izvođače, a svaki od njih zaslužuje najavu. I pre svega sa Majom Cvetković pričam o spotu i pleja koji je napravljen u okviru kampanje za borbu protiv rodno zasnovanog nasilja. Dobro mi došla pre svega. Ja isto u želji da ni ja ne propustim ništa, sam uhvatio ovaj zalet, ali toliko toga ima da je teško da nešto ne propustim i ne zaboravim, ali trudit ćemo se da ne bude tako. Ajde da krenemo od ovog spota. I kako je Play postao deo ove kampanje i zašto je baš pao izbor na pesmu EKV-a? Pa Mikser je u saradnji sa Ujedinjenim nacijama došao na tu ideju da počne tu kampanju koja će podizati svest o sigurnosti žena i devojčica u javnom prostoru u Srbiji. I mislim da je baš Mikserova ideja bila da se uzme out pesma od EKV-a, to je Katarina II. Da budem tačna. Pošto ima taj stih Ona hoda sama kroz grad. I to je bila ideja da to bude nosilac kampanje, taj stih što je, mislim, i tekst je dobar, pesma je odlična. Onda su nas zamolili da uradimo tu obradu. Mi smo se na početku malo, ne mogu da kažem bunili, ali smo bili u nekom strahu da krenemo u taj izazov. Pošto je pesma jako dobra, ne može se prići šta god uradiš, sigurno ćeš je pokloniti. Tako da smo mi dali neki svoj lični doprinos i neki svoj lični stav u smislu da smo je obradili na neki naš način. E, dobro, ali sad ovaj stih, odlično što si ga pomenula, on mi mnogo dobro ilustruje ovo istraživanje koje je prethodilo o tome kako se osjećaju devojke, žene, devojčice u svojim gradovima u kojima žive. I šta kaže? Istraživanje je rađeno u 5 gradova. Pilot je urađen u Kragujevcu, još uvijek traje istraživanje, tako da, ali pilot koji se desio u Kragujevcu, gde inače i Arsenal festival, zato smo vezali ove dve teme, kaže da devojčice se uglavnom ili ne odu negde gde su htele, zato što je kasno uveče pa se boje, ili mole drugove da ih otprate, ili simuliraju razgovor telefonom. Znači ona sama hoda kroz grad, to ne ide? Pa... Boje se, da. Ne osjećaju se bezbedno, to je nekako glavna stvar i glavni problem. Nema potpune te lagodnosti koja bi trebala da bude prisutna. Je li bila premijera spota, jeste? Premijera spota je bila, da. I kakve su reakcije? Pa fanovi EKV-a za koje smo se najviše, nismo se plašili, ali smo čekali njihove reakcije, kažu da je dobro, da im je zanimljivo, da je jedno žensko potpuno viđenje toga svega, tako da meni na kraju, evo, mogu da kažem da mi je drago što su nazvali da uradimo tako nešto, jer to nikad ne bismo uradili, nikad mi ne bi palo ni na pamet. Ali mi je sad zadovoljstvo, jer sam nekako i posvetila više pažnju tom bendu, nekom proučavanju, gde ti vidiš kao to jedinstvo njihovog aranžmana, gde četvoro ljudi je vrlo značajno, svaki od njih je bio vrlo značajan i sad to ne možeš da izimitiraš, možeš samo nekako drugačije da to uradiš. Na svoj način, da. I taj način, evo, priznat, sama si rekla, fanovi sve rekli, fantastično, sve urađeno kako treba. Ajmo mi na Arsenal Fest. Šta je ove godine? Pa, lepo si rekao ono na početku da svaki izvođač je jako važan i naravno da ne možemo da pobrojimo sve, dolazi iz 16 zemalja, ovaj put preko 70 izvođača. Tako da, ovaj put je stvarno festival, nekako mogu slobodno da kažem internacionalno, ovo je njegova 13. godina po redu i ono što do sada je dobio i puno nagrada i ono što se desilo prošle godine, u stvari možda i najznačajnije da je bio rasprodat kada je svirao Placebo, da je to bila jedna kruna tog festivala, da u Šumadiji se napravi jedan festival koji je stasao jedan stvarno jako dobar ove godine. Evo, poslednja informacija da će doći Parni Valjak sa novim pevačem, doći će Džiboni, Beogradski sindikat, Parov Stelar, mnogi, mnogi drugi, od Bojana Vuntruišević preko Kolje i Kande Kođe i Nebojše, ali ono što je nosilac ovog festivala je svakako Kalt i Klač i tu smo imali sreće da u tom bookingu kroz Evropu kada one idu da ih na vreme... Da ih skrenete u Šumadiju. Da ih na vreme skrenemo u Šumadiju i da oni to prihvate. A Kalt je već više puta imao ovde stvarno jako dobre koncerte, tako da mislim da ih srpska publika baš voli. E, dobro, sad kad si sve to pobrojala, ko će doći, znamo ko je bio ranije, znači, festival je sad prilično mapiran na toj
karti festivala u Evropi, u regionu, sasvim sigurno. Pa kada Evropska asocijacija festivala ga uvrsti za nagradu, za najbolji mali festival u Evropi, onda to već dovoljno govori. A on se sada malo i promenio, sada traje 4 dana. Ono što je važno da će biti cashless, to je ono kada plaćate piće karticama, ne ovim bankovnim, nego festivalskim. Tako da tu će malo biti nekih promjena, bit će 2 VIP-a, bit će dosta toga, zato što stvarno očekujemo dosta posetilaca ove godine, pogotovo iz regiona. Zato ja kažem uvek... Koliko, kad kažeš dosta, koliko? Koliko je bilo na poslednjem? Pa, realno, festival po večeri prima 10.000. To mu je kapacitet. Zato što je on ograničen prostorom koji je stvarno jako dobar, nekadašnja fabrika oružja i postoje zidine oko toga, tako da festival ne može da fizički raste, ali stvarno dosta toga očekujem, pogotovo i Slovenija, pogotovo ovaj band Joker Out, kad se pojavio na Eurosongu, mi smo se dogovorili da pređe sa Garden Bine na glavnu binu, ali interesovanje za njih je nevjerovatno. Imate neka veza Slovenaca, Beograda, naročito po pitanju muzike, to je uvek nekako čvrsta konekcija. Pa jeste, oni da, vole da dođu u Srbiju, to je tačno. Od Guče pa do svih ostalih festivala, vole Slovenci. A evo, nismo rekli samo datum festivala, to je 28. jun, 4 dana festivala, znači Srce Šumadije Kragujevac. E, dobro, a nisi mi rekla, koliko bina? Zvanično ima 3 bine. Dobro. Od toga 2 su gitarske, jedna je DJ Bina, ali i na toj gitarskoj se dešavaju razni drugi pravci i nekako se festival vremenom i otvorio za neke druge stvari. Naprimjer, evo mogu da pomenem Đorđa koji će nastupati ovaj put, koji ima jako veliku publiku na društvenim mrežama, možda ne ovako u medijima, ali klinci ga obožavaju, tako da on će biti možda jedan od tih vodećih iz nekog drugog pravca. Da. Ko je na Garden Stage-u, ko je u Smak Plusu, evo, ja sam ti rekao sad žurim, ističe na vreme, ali hoću što više da izvučem iz tebe. Ne možemo sve da pobrojimo. Smak Plus je jedan projekat pod palicom Točka, gde su njihovi potomci na Bini, ali on, kako bi rekla, on diriguje tim, ajde kažemo, malim orkestrom, tako da će to biti zanimljivo. Zanimljivo je da dolazi Džiboni, koji nije bio u Srbiji jedno 4 ili 5 godina, već imaće svoje goste iz inostranstva, tako da veliki broj stvarno izvođača ove godine, od, kažem, preko 70, čak imamo i ruski bend koji se zove Short Paris, koji je nedavno u Domu omladine rasprodao jedan koncert, što zbog ruske publike, što zbog neke srpske, tako da ugostit ćemo i njih, tako da se očekuje i veliki broj Rusa na festivalu. Da, pa dobro. 28. gde se nabavljaju ulaznice? Ulaznice Ticket.rs, tako je najbolje online, može i na nekim prodajnim mestima. Postoje i VIP ulaznice, postoje ulaznice za 4 dana, postoje i jednodnevne ulaznice, tako da ja preporučujem čak i kamp za one ljude koji vole da osete tu festivalsku atmosferu. Svi kažu da je tamo žurka bukvalo 24 sata, tako da evo, Kragujevac ovaj put neka spremi. Znači ove godine 4 puta 24. Tako je, da. O, dobro, živeće Kragujevac tih 4 dana sasvim sigurno. Hvala ti. I evo, vidimo se na Arsenal Fest. Hvala tebi, vidimo se.